Ali da se vratimo ovoj stvari. Prošlost je bolna i opterećujuća. To je sigurno odgovornost Sjedinjenih Američkih Država. Ja sam rekao da to ne dolazi u obzir. Sve je to nameštaljka. Da ulazak u Evropsku uniju danas je manje od 50%. Ko želi da pobedi, ne sme da izgubi. Narod treba da se plaši. Bu narode. Ja sam za to da se plaši narod. Bu narode. Вы хоть понимаете теперь, чего вы натворили? Београд има мощное оружие. И то е наиболее панцирь и наиболее защита. Имамо добрые контакты. Slušate Sputnik intervju. Moje ime je Tanja Trikić, a moj večerašnji gost je dr. Natalija Naročnicka, ruski politikolog i istoričar, stručnjak za Sjedinjene Države, Nemačku, ali i za međunarodne odnose uopšte i direktor Evropskog instituta za demokratiju i saradnju sa sedištem u Parizu. Dobri večer. Dobri večer. Dobro, poželovaj Sputnik. Ja raskazala njemnoška vas, no ja dumaju što zdjesa... Dobro večer, dobrodošli u Sputnik. Ispričala sam nešto o vama, ali mislim da vas ovde sećaju pre svega kao nekoga koje u vreme bombardovanja dolazi u Beograd da pruži podršku srpskom, tada jugoslovenskom narodu i Saveznoj Republici Jugoslaviji. Narodu i Saveznoj Republici Jugoslaviji. Kako vi spominjate... Kako se vi sećate te 99. godine danas posle 20 godina? Это было одно из самых ярких и эмоционально насыщенных. То је био један од најупечатљивијих и најдубљих догађаја у мом животу, који ме је потпуно променио. Ја сам била типични интелектуалац са примесама скепсе и академске размажености, али почев од балканске кризе и оног што се пред мојим очима дешавало у Југославији, и то од 1994. У мени је почело нешто да се кува и више нисам могла да ћутим. У Југославији, причем даже уже с 94-го года, но во мне вот началось вот это брожение, я просто не могла молчать, я испытывала какую-то просто боль. Осечала сам неку бол због тога што неког мени близког пред мојим очима муче, кинје и клевећу, а ја ништа не могу да урадим. Први пут сам 1994. дошла преко Мађарске околним путевима и тада сам се упознала са директором Историјског института САНУ, Славенком Терзићем, који је касније постао амбасадор. Већ сам се толико везала за Србију da kada je počelo bombardovanje, u meni se sve kidalo. Činilo mi se da sam muško, verovatno bih pošla u rat. Mnje prosto razrvalo se unutri. Mnje to kazalo što jesli bi ja bila mušinej, ja bi, naravno, pojehala bi vojevati. Stigli ste tri dana posle početka bombardovanja. Da, svršeno vjerno, to je bilo april, to je daže... Baš tako, preko Bugarske i bugarskih planina. Tamo sam se srela sa jednim austrijskim profesorom, slavistom, koji je takođe pošao na isti okrugli sto. Bugari su nas veoma dugo držali na granici, smrzli smo se, čekali smo 5 sati. I sećam se, kada sam gledala eksplozije, noću sam dizala zavese i gledala kako nebo bukvalno gori. Mislim da to bilo kada su pogodili generalštab. Pomnju, no ja prisustvala pri etih vzrivov, ja noću otkrivala štore i vidjela vse nebo gorelo bukvalno, i vpredi bil vzriv, pomnju, kar raz genštab zarvali. Вот, и мы ездили... I u raznih mjestah ja vystupala. Nastupali smo na više mesta, a kada bi se začule sirene, obezbeđenje je svima predlagalo da idu u sklonište, a mi smo svi odbijali. Rekla sam da se ne bojim, a i srpska publika je to govorila. Održali smo okrugli sto na koji su došli pošteni evropski intelektualci iz Francuske, Engleske, Austrije, Nemačke i svi smo se sprijateljili, napravili neku vrstu ratnog bratstva. Ujeli se iz Francije, iz Anglije, iz Austrije, iz Germanije. И мы все, кстати, подружились, это было как боевое братство. И потом моей деятельности в Париже я... Kasnije sam se, radeći u Parizu, oslanjala na te veze, jer ono što nas je objedinjavalo stvaralo je neki temelj poverenja. U takvim situacijama poznaje se ko je čovek. Kanješno, te trudnije momenti... Naravno, tako je uvek u teškim trenucima, ali evo i posle 20 godina ono što je bio cilj NATO bombardovanja, a to je nezavisno Kosovo, koje su oni kasnije proglasili, ipak nije ostvaren. Tem nje meni, a nji nje dostigli svoje celje. Вот. Да, конечно, это была цель постепенно разрушить Югославию, отделить Черногорию. Да, svakako. Cilj jeste bio da se postepeno sruši Jugoslavija, da se odvoji Crna Gora, a zato što to znači izlaz na more, jer Srbija je tako izgubila taj izlaz. Podeliti je na nekoliko kvazi država gde bi Srbi bili u manjini, oduzeti Srbima istorijsku inicijativu.
I naravno, Jugoslavija je prestala da bude potrebna Zapadu. Ona je postojala tačno onoliko koliko je to bilo potrebno anglosaksoncima. Zatim, kada je postala zona gde više nije bilo moguće progurati atlantizam, a izgovor je bio komunizam, ali to je bio čisti izgovor, jer ih zapravo nije ni interesovalo šta se dešava, a ljudi su verovali u to. Interesuje što tu na samom djelu proizhodi, a ljudi pravda vjerat. I вот мы видели как, в общем, видели смо како је отета колевка српске државности, отадžbina Светог Саве, стара држава Неманића. Јер ја сам касније била на Косову, већ са Париским институтом, са Енглезом, Французом и Австријанцем, стигли смо летом из Беча преко Истанбула, изнајмили ауто и прошли Косовом. Живела сам неколико дана у Грачаници, а мушкарци у неком малом српском пансиону. Били смо у Пећи, Дечанима. Взяли на прокат машину дешевую и объездили. Я жила в Грачаницах несколько дней. Мужчины жили в какой-то крошечном сербском таком постоялом дворе. Мы были в Печи, в Децине. В общем, мы видели, мы разговаривали с... Разговаривали смо с генералом Кармабоном из Еулекс миссии. Само нисмо разговаривали со властима, jer не признаемо независност Косова. Ясно је да је то био циљ. Нажалост, она Русија која је тада постојала, а ја сам тада била у опозицији, то је дозволила. Русија, которая была тогда, я была в острой оппозиции, она это позволила. Мне кажется, что при нынешней России с ее... Мислим, да је Русија била каква је данас, са њеном јасно исказаном национално-државном вољом. Запад никада не би смео да уради оно што је тада урадио, али у историји нема назад. Зато треба полазити од реалности, али имати чврст став. Но стајати твердо. Ну вот нынешня Россия, как ви думаете, учитывая то што... Ако погледамо данашњу ситуацију, а имајући у виду да су се опет растрчали западни емисари и неки специјални представници, recimo Amerikanci, imaju Palmera i Grenela. Prednike, katorije, vot, США особено imaju tuže уже Palmera, potom вот этого посла в Берлине Гренела. Kako Rusija može da pomogne? Rusija pomaže prije svega tim što ona tvrdo stoji na... Rusija pomaže pre svega čvrstom pozicijom nepriznavanja nezakonitog Kosova. Zato ako Srbija, njene vlasti i narod budu također čvrsto na istoj poziciji, Rusija ih neće izdati. U to verujem, to vidim i znam, ali ne možemo imati veću inicijativu nego srpske vlasti, ne možemo biti veći katolici od pape. Međutim, Rusija neće izdati Srbiju. Поступать с большей инициативой, чем сами сербская власть. Как нельзя быть большим католиком, чем папа римский. Вот. Но Россия не предаст Сербию. И не говоря уже о том, что... Да не говорим о том, да е речь о покушаю легитимизования нечег, что е постигнуто путем рата, обмане, дейтонских споразума. Jer Срби су победили, а они су се састали у Дейтону, исцртали нови територијални статус кво и натирали да се то поштуе. Новое территориальное статус-кво и заставили соблюдать. Я же проехала, я потом была вот с парижским, своими коллегами по институту, с англичанином. Я сам иначе обишла и ту территорию, са парижским коллегами из института, Englezom и американцем, генералом-диссидентом, ког је толико погодила неправда, да је напустио службу и формирао аналитический фонд. С военной службы в Америке и создал такой аналитический фонд. Како се зове? Хачет. Хачет. Вот, и мы на машине ездили в Республику Сербскую, встречались с господином Милорадом Додиком. Мы были... Обишли смо Републику Српску, састали се са Милорадом Додиком. Узград, недалеко од Сребренице, видели смо гроблје на ком су сахранјене стотине српских породица, од четворогодишње деце до старица од 95 година, а то је било пре Сребренице, и Запад је о томе ћутао. 95-летних. И это было до Сребреницы гораздо. И Запад молчал совершенно, 3000, когда туда вошло. Поэтому вот эти двойные стандарты, они настолько очевидны. Вообще, ти двоструки аршини су толико очигледни. Речи ћу и да смо ми, а вероватно и југословенска интелигенција, али посебно советска, били толико разочарани. Утисак је био да је врхунац демократије неповратно прошао. Строга
Это было такое потом разочарование, такое впечатление, что пик демократии, расцвет, прошел уже безвозвратно. Больших двойных стандартов, чем сейчас, большего фарисейства. Више двоструких аршина и лицемерия я никогда нисам видела. Советская пропаганда, која је своевременно постојала, је играрија у поређењу са овом пропагандом и делованњем меке силе која продире у све наше државе, посебно преко интернета. Который проникает во все наши государства, особенно в интернет. И когда мы говорим об этой пропаганде, вот одна из... Kad već govorimo o propagandi, jedan od narativa je da zapravo Rusija ne želi nikakvo rešenje za Kosovo zato što bi htela kasnije da to pitanje iskoristi, kako bi se malo cenkala sa Zapadom. Što bi этот вопрос потом использовать, чтобы поторговаться немножко с Западом. Примеру, вы нам... Recimo, vi ćete nama ostaviti Donbas kao zonu uticaja, mi vama Kosovo. To veoma često čujemo od raznih prozapadnih medija. От разных прозападних СМИ. Это абсолютно на пустом месте, но а что еще они могут говорить? To je apsolutno prazna priča. Ali šta još mogu da kažu? Rusija svakako nije zainteresovana da se legitimizuje otimačina Kosova. Priča o nekakvom cenjkanju je potpuni absurd. Pre svega, Rusija nikada nije govorila da hoće da uzme Donbas, a uticaj tamo već ima i ne treba da ga uspostavlja. Hoće uzeti Donbas, vopšte-то. A vlijanje tamo, ono samo существuje, evo ne nada nigdje ustanavljivati. Tamo žive ruski ljudi, koji ne hoće... Tamo žive ruski ljudi koji ne žele da uče u udžbenicima da su Hitler i sovjetsko rukovodstvo isto. Oni znaju našu istoriju i pripadaju ruskoj kulturi. A to u Donbasu je bio prirodan protest protiv državnog prevrata koji je izvršen u Kijevu. Поэтому это был естественный протест против переворота государственного, который был в Киеве совершен. И Киев первый начал стрелять, между прочим, первый начал стрелять в этих... Naime, Kijev je prvi počeo da puca na samoproglašene republike. Rusiji nije potrebno nikakvo cenjkanje, a niko ne može da navede ni jednu činjenicu tome u prilog. To su samo prazne priče i insinuacije. Insinuacije i tak dalje. Еще один домысел это что вот Россия не даёт спокойно. Još jedna priča glasi da Rusija ne da zemljama Zapadnog Balkana da mirno uđu u NATO i tako ostvare svoj zavetni san. Zlatuju mečtu takim obrazom i поэтому Россия. I zato Rusija vodi, kako kažu, hibridni rat i u Severnoj Makedoniji i u Bosni i u Crnoj Gori i u Srbiji. Ta priča o hibridnom ratu je veoma popularna. Вот насчет этих гибридных войн, вы это знаете, очень стало популярным. Ну, это популярно, конечно, это мягкая сила. Ее, кстати, этот термин придумали именно на Западе, потому что они... Свакако је популярна та прича о мекој сили. Узгред, тај термин су смислили управо на Западу, јер они улажу огроман новац, и то милијарде долара званично, преко Конгреса и кроз буџет у невладине организације, а оне руске су кап у мору. Считајте, сколько действует, скажем, в Србији каких-то русских культурных, культурно-просветительских, да их считанные просто по пальцам пересчитать, а западные фонды всюду. В России сами... Израчунайте, колико у Србији ради неких русских культурно-просветних организација, могу се набројати на прсте једне руке, а западних фондова је колико хоћете. И у самој Русији је толико западних фондова да се запиташ одакле их толико, а више се не либе ни да финансирају политичке организације, што је у свим земљама света законом забрањено, jer partije ne treba da budu finansirane iz inostranstva. Manipulacija saznanjem сейчас главный инструмент политики. И поэтому в эту сферу вкладываются деньги, сравнимые с оборонами. Ali mi živimo u informativnom društvu. To je nova etapa, a manipulisanje svešću sada je glavni instrument politike. Zato se u tu oblast ulaže novac koji se može uporediti sa onim koji se ulaže u odbranu, a lider je tu pre svega Amerika. Human Rights Watch, Amnesty International, svi dobijaju sredstva od Kongresa. Zamislite da moja organizacija dobije neki novac iz budžeta, a ne od banke. Digla bi se tak Таква вика и цика да смо структура Кремља. Такой бы поднялся шум, гам и виск, что как это вот кремлевская структура, да они все равно называют любую
русскую какую-то организацию, пусть это даже любители там итальянской оперы. Мада, они свеједно за било коју руску организацију, макар то били и љубители опере, кажу да је рука Кремља. А њима нису само руке свуда, него су то пипци. Не видим да ми то радимо. Шта више, ми напротив сматрамо и оптужујемо нашу државу да премало посвећује пажњу Балкану, јер Балкан као и пре има огроман значај за равнотежу у Европи. Раније је био брана против турака, Аустро-Угарска je bila potrebna Zapadu kao brana protiv Turaka, a Srbi su pomagali da se Evropa zaštiti. Turetskoj i od Austro-Vengrije nužna bila Zapadu kak val protiv, znači, Turak i tak dalje. I Srbi pomagali že Evropu zaštititi od... Вот, хотя можно то же самое сказать о Европе, которую Пушкин сказал, что Европа в отношении России все так же... Još je Пушкин rekao da Европа prema Русии ostaje nepristojna i nezahvalna. Mislim da se isto može reći o odnosu Европе prema Srbiji, jer su Srbi u dva rata dali ogroman doprinos na strani Antante, odnosno antihitlerovske koalicije. Mnogo je Srba izginulo, a sve te organizacije koje Zapad ovde šalje imaju zadatak da potisnu bilo koju vrstu ruskog uticaja, čak i prisustvo ruske kulture izaziva neku histeriju. A zar se može zatrti ono što nas istorijski vezuje, to što pripadamo istoj veri, što se molimo na istom jeziku, što u ruskoj vojsci, ruskoj aristokratiji ima toliko mnogo srpskih imena, što su se ženili srpskim princezama? Može li se zaboraviti da je upravo Srbija postala dom za rusku emigraciju? No, možno razve iskoreniti to što nas svjazavajt istorija, što mi prinadležim k jednoj veri, što mi в храме, в церкви говорим на одном языке, обращаемся к Богу, что в русской армии, в русской аристократии так много сербских имен от Милорадовича и так далее, как женились на принцессах дома. Можно ли забыть то, как русской... Мы не можем забыть, что именно Сербия стала домом для русской эмиграции. В Париже генералы и профессора работали такси. У Паризу су генерали и профессори радили као таксисти, а у Србији су служили у српској војсци. А сви они образовани људи били су прихваћени, отварали оперу и балет, градили зграде, стварали читаве научне школе. То би они хтели да ми заборавимо, искривљујући историско сећање. Тих зданий, известних самих, и создали целые научные школы, вот это все хотят забыть, насаждая, что извращая историческую память. Ну, конечно, я знаю, что молодежи внушают, что в 99-м году это... Знам да младима желе да усаде у главу да 1999-та није било бомбардовање, него куртозна посета, хуманитарна интервенција, извоз демократије. Али ја као историчар који се дружи управо са балканолозима, знам чињенице и документе, знам како се лажно приказивала ситуација на Косову, како су организовали провокације, знам да наводне колективне гробнице уопште нису биле дело српске полиције, да су чак независне комисије потврдиле да су тела довезена у исту гробницу, а да карактер повреда на одеће не одговара, као и да је смрт наступила у различито време. В одну могилу и характер повреждений на одежде не совпадает с характером... И смерть наступила в разное время. То есть это явно было... И все это... Подметачина, како кажу. Абсолютно, да. И на самом деле... Ja хорошо знаю. Apsolutno. Zapravo, ja dobro znam kako se igralo na kartu albanskog nacionalizma. Faktički, teroristi UČK bili su legitimizovani, ozakonjeni kao priznati subjekt međunarodnog prava. Pa to je neverovatno. A sad se na Zapadu čude međunarodnom terorizmu kada im dižu u vazduh vozove, ubijaju ljude na stadionima, pa oni su sami ozakonili najužasniji oblik terorizma, a to je terorizam čiji je cilj promjena granica. Hteli su isto i u Čečeniji, ali im tamo nije pošlo за руком. На стадионах убивают людей. Они узаконили самую ужасную форму терроризма, терроризм с целью изменения границ. Кстати, они хотели то же самое, что у нас в Чечне было. Но у них не получилось.
Но, к сожалению, здесь получилось. Нажалost, ovde jeste. Zato smatram da je vrlo važno truditi se da istorijsko obrazovanje bude zasnovano na činjenicama, dokumentima, da internet ne muti svest nekakvim mitovima, a posebno mladima. Oni treba da znaju. Internet, вот эти же какие-то мифы не заслоняли сознание, особенно молодежи. Она должна знать. Я не призываю вечно жить. Не позивам да се вечно живи у емотивној напетости. То је ненормално. Човек треба да се смеје, жени, има децу и да буде срећен, али не сме ни да заборави, јер ако заборави своју историју, биће део туђе историје. Помнит своју историју, он будет частью чужой истории. Но вот тем не менее вот это. Али ипак зашто така, kako kažu ruska propagandna hobotnica. A to je tek stoti, hiljaditi deo njihove. Zašto predstavlja toliko opasnost? Zato što kada na zapadu vide kako pored ruske ambasade prolazi ogroman broj ljudi i počinju da sviraju rusku himnu ili marš oproštaj Slovenke, zaboli ih glava ili još gore, nešto u stomaku. Oni to ne podnose. Zubna bol, išće može biti huže, kakite procese в кишечнике, понимаете, они не могут это, они понимают, что что-то вот такое связывает, и вот эту историческую память надо... Мисле да то, что везуе историско сечење, треба обавезно нечим потиснути или спрати. Уопште узев, ништа се није променило. Иван Аксаков, словенофил, писао је: «Ако чујете цику и вриску поводом освајачких похода Русије, знајте да нека западна држава спрема безочни напад на туђу територију». Знајте, какая-нибудь западная держава готовит бессовестный захват чужой земли. Да, вот это захват. Пример за такой напад на тужу территорию и управо Косово. Кто Россия тогда? Я просто плакала, когда я видела кадры. Я сам плакала, глядя снимки десанта наших снага из Босны на аэродром Слатина. Сербские жены су любила танковы. Сербские женщины целовали броню танков. У нас потом убрали из эти кадры, потому что они производили такое впечатление, что хотелось просто броситься на пол и биться в истерике. Код нас су после исекли те кадрове, ир су оставляли такав утисак, да си хтео да се бациш на под и удараш песницама од беса, што је руска волја тада била тако слаба и то дозволила. Било је довољно задржати контролу над неким малим делом, а не постати део западног механизма, и читав њихов план би у правном смислу остао да виси u vazduhu. Повис в воздухе. Обично кажу да је Русија тада била слаба и није могла другачије. Да. Слабая Россия и не могла. Да, вот, да, да. Вот мы не совпадаем по фазе. Когда сербы сопротивляются... Мы се не поклапамо са фазама. Когда сербы пружают отпор и имают яку волю, Русия доживлява неку парализу воле и обрнуто. Когда Русия починje да се уздиже и има самостални глас, демонстрира национальную державную волю, сербы у том тренутку доживљавају пад. Не кажем да је сада тако, него уопште. Такой спад, может быть. Я не говорю о сейчас, я говорю вообще. Вот мне показалось... Što sejčas mi i izgleda da su sada obe zemlje na nekom nacionalnom usponu. Rusija točno, što to ne znači što mi нравится sve što творится u nas stranje, особенно в экономике, я ее критикую, но что касается демонстрации. Rusija svakako jeste. Ne znači da mi se sviđa sve što se dešava u zemlji, posebno u ekonomiji, tu sam veoma kritična, ali što se tiče demonstriranja samostalnosti, čini mi se da je Rusija jedina zemlja koja ima zavisnu politiku. Čak ni Kina je nema zbog toga što mnogo zavisi od izvoza i mora da vodi računa i da bude manje samostalna. Mada je i ona ipak dosta nezavisna i zadaje glavobolje Zapadu. Ali Rusija je, čini mi se, jedini nezavisni akter. No, Rusija je to prosto jedinstveni, mi kažete, nezavisni igrok. Вот, Сербия, я уважаю стойкость Сербии, мне кажется, ей очень трудно сейчас. Я как человек... Что се тиче Србије, цени њену истрајност. Чини ми се да ју је у овом тренутку веома тешко. Тактична сам и никада нећу оштро износити своје мишљење. То обично раде američки новинари који живе у некој земљи, а блате њено руководство. И поносят грязью ее руководство и так далее. Я считаю, что сербская власть очень
старается сохранить независимость и самостоятельность. Мислим да се српска власт много труди да сачува независност и самосталност у условима веома јаког притиска. Запад је уништио јужни ток. Сада ће предузети све што може да би минирао турски ток. Притискаће око Косова, али надам се и хоћу да је пожелим снагу волје и духа да истраје. То не значи да није могуће разумни компромис, али некада су у питању принципи. Хочу пожелати силе воли, духа, как говорят в храме, сил душевных и телесных для того, чтобы стоять. Это не значит, что разумный компромисс невозможен, но только не в принципиальных вещах. Ако ту једном попустишь, далее один готово. Ломете, чак психологически. Дальше все, тебя ломают, психологически даже. Но вот вы живете... Живите в Паризу. Я не проживаю в Париже. Не живим, само повременно одлазим. Потому что... Али ваш институт и в Паризе. Да, но... центр его да он, институт этот парижский, и он субъект французского права. Институт есть в Паризу, и он есть субъект французского права. Да би се тамо живело, треба имати стални боравак. А я сам држављанин Русије, и зато долазим са обичном визом на месец и по дана, остаем две неделје и организујем округле столове. Там на две недели провожу круглый стол. Но, тем не менее, вы хорошо знаете европейскую политику, да, и вы специалист. Ипак добро познаете европейскую политику. Стручняк сте за нью, а говорите течно немачки. Немачки, енглески, французски најлоши. Хорошо. Но вот политика Евросоюза, она особенно для стран Балкана... Политика Европской унии е посебно за земље Балкана све неразумнија. Понятно. И буквально на днях Евросоюз буквално ових дана Европска унија је блокирала отварање преговора са Северном Македонијом и Албанијом, мада је посебно Северна Македонија испунила све што су је задали, а ипак је нису пустили даље. В том числе изменила имја из Македонија в Северна Македонија и все выполнила што задали. Како ви видите политику Европске унија и њену будућност? Не пустили ее дальше. Ну, как ви видите вот политику Евросоюза и будущее вот этой... К сожалению, у меня никогда не было, при том, что я очень за русское возрождение, культуру, но я... Нажалост, иако сам я увек била за русску обнову и культуру, али ме увек привлачила западна культура и наше образование је у советско време било евроцентрично. Вот, я с грустью наблюдаю падение роли Европы вообще в мировой политике. И они кое-кто уже понял. Я с тугом посматрам пад улоге Европе у светской политике. Неки су већ схватили, мои приятели и партнери, посебно партнери, да улогу Европе не угрожава руско велико државље, него његово отсутство. Его отсутствие. Вот сколько бы они там не вовлекали в свою орбиту и бывшие вот республики, значит... Колико год се они трудили да увуку свою орбиту и бивше републике Југославије и бивше републике Советског Савеза, односно делове руске историске државе, то не чини Европску унију јачом. Економски тај оквир једва издржава додатно бреме, јер када је у питању поглед на свет, невероватно је колико је европска миса осиромашила, невероватно како све прелази са запада на исток и обрнуто. Европейское. Я просто изумляюсь, как все переходит с запада на восток и с востока на запад. Вот как у нас мантра была... Kao što smo mi imali mantru da svi problemi proističu iz prelaska sa socijalizma na kapitalizam, sada to imamo preslikano na probleme demokratije na zapadu. Odnosno, dobijamo neku tautologiju. Oni su u okviru svoje doktrine da svi treba da idu istim putem, suzili svoj horizont, ne poznaju istoriju. To je jadno, a spoljna politika Evrope, što već priznaju svi eksperti, naprosto ne postoji. Ona nema ni inicijativu, ni interesantne ideje, ni interesantne misli, ništa. Utisak je da ništa ne razumeju. Ona prosto... Ее просто нету, она не имеет ни инициативы, ни интересных идей, ни интересных мыслей, ничего. Они ничего не понимают, такое впечатление. Ну, еще я скажу,
Европу саму потрясают такие кризисы, им бы заняться своим домом. Шта више, reći ću da Evropu potresaju krize i zato oni treba da se pozabave svojom kućom, a ne da nasrću na tuđu. Oni se plaše, a Balkan, kao i ranije, kada je tih, i za London i za Pariz je kao neko zadnje dvorište, a čim prestane da bude tih, to je mesto gde se odlučuje o sudbini Evrope. Но как только становится не тихо, это место, где решается судьба вообще Европы. Не случайно папы римские 5 веков назад еще распределяли, кому какие земли отойдут. Nije slučajno što je papa pre 5 vekova određivao kome će koje zemlje pripasti. Ovo je i dalje region Moreuza, region kroz koji prolaze tokovi nafte. To je region koji se nalazi uz takozvanu ugljevodoničnu elipsu, u kojoj su koncentrisane najveće rezerve ugljevodonika. I поэтому не случайно прошли вот эти революции, Запад взорвал всю Северную Африку. Nije slučajno što su se desile sve te revolucije. Zapad je uzdrmao čitavu Severnu Afriku da bi nad njom uspostavio kontrolu, ali on je uzdrmao Bliski istok i još se ne zna kako će se sve to završiti. Da nije Rusije, ne znam šta bi se tamo moglo desiti. Tamo je džin pušten iz boce. Pogledajte kako su aplaudirali na Zapadu. Ne svi, ali dosta njih. В Югославии, как они аплодировали, там Украина, когда Советский Союз распадался, да, и все. Когда су почели сепаратистички покрити у Югославии, како су аплодирали када је кренула Украина, када се распадао Советский Савез, и само су најмудрији предвиђали да следе потреси који ће бацити у засенак ујединјење Немачке. И заиста, ко се данас тога сеће? А сада се њима све враћа као бумеранг. Но Косово можно, Крым нельзя. Da? Вот, но... Косово може, а Крим не. Па погледајте шта се дешава у Барселони, у Шпанији, шта се збива у Белгији. Практично, две различите заједнице које би се, да нису под контролом међународних фактора, распале на валонски и фламански део. Па шта ће само бити са Британијом и Брекзитом? Шкотска ће затражити нови референдум. Нисам сигурна да ће се одвојити, али то слаби целу земљу. Што будет? Вот с этим Брекзитом Шотландия потребует нового референдума. Я не уверена, что они отделятся, но это же очень ослабляет на в целом. Дальше Ирландия. Далее Ирска, jer je Brexit velika teškoća, pošto su otvorena vrata Evropske unije preko Severne Irske i Republike Irske. Izvinite, a šta su oni mislili? Da mogu svuda da bacaju bakterije raspada, a da za sebe uspostave karantin i sanitarni kordon? Ne, vidimo da je to bila kratkovida politika i naravno nečasna i sa dvostrukim aršinima. Zato Balkan zadržava značaj. I oni думаju što oni karantin, sebe sanitarni kordon? Нет, мы видим это. Это очень была близорукая политика и, конечно, бесчестная, и двойных стандартов. Поэтому Балканы сохраняют свое значение, абсолютно сохраняют. И это просто это не проявляется ни в каждое десятилетие. Само се то не исполява сваке деценије. Али Србија је била велика држава и око ње се вртела читава светска политика крајем 90-ти година и није било ни једног питања које је важније. Ту је већ Запад, погазивши све принципе, нарушио међународно право и послао бомбе на државу која је била основач Ујединених нација и потписник Хелсинског акта који гарантује територијални интегритет Југославије, а не одвојених субјеката Федерације. Организација Објединених наций подписантом Хелсинског акта вообще. А Хелсинский акт гарантировал территориальную целостность Југославии, а не отдельных ее субъектов федерации. Много е бесчашће. 90-ти година сам се свесрдно бавила овим темама, сада мало мање. Али ево, чим проведем пар дана, у мени омиљеној земљи у којој још мој отац био инострани član Академије наука. Отец мој бил даже иностранным членом Академије наука. Да, вот это интересно. Да, то је занимљив детаљ ваше биографије. Опет се све вратило. Сетила сам се како смо овде ишли и плакали. Мы тут ходили и плакали буквально, как. У вас любовь. Код вас и любовь прямо Сербии породичная ствар. Так сказать. Да, папа был, по-моему, даже папа академик, и он очень крупный специалист по международным отношениям 19 века. Да, тата био академик и познати стручњак за међународне односе 19. века. Овде говорио на конгресу посвећеном јубилеју првог српског устанка. Сећам се његовог рада на коме је писало на српском посебни отисак. А он
on nikada nije išao na konferenciju, a da pre toga nije proveo neko vreme u arhivu, sakupljajući ranije nepoznate materijale. Obavezno je imao nove dokumente. Bio je i u Crnoj Gori. I ne sabrav ranije неизвестный материал. Да, да, и обязательно у него всегда вот было на новых документах, я ему произвел тут впечатление, вот, и был и в Черногории тогда, и так его здесь любили, и он очень любил, он подружился ведь с патриархом сербской. Овде су га волели, и он је веома волео Србију, и сдружио се са патриархом српске историје Васом Чубриловићем, то је био његов пријатељ. Имам код куће његов поклон, слику. Oni su se jako dobro razumeli i zabrinuto govorili o demografskim perspektivama. Vasa Čubrilović je još pre rata predvideo šta se može desiti, a i tata je govorio da je ruski narod diskriminisan u sovjetsko vreme. Vasa Čubrilović predskazao ešte do vojne što može proizajti i papa s palšim ponimanjem. On to što samo je govorio što i ruski narod, u opšem, u sovjetske vreme skorije podvergao se diskriminaciji, nežele naoborot. Русские исконные области были в таком запустении вот к перестройке. Исконские русские области су у моменту, когда наступила перестройка, биле толико запуштене, а сав новац је одлазио на национальну периферију. Замислите, било је више магистраната из Туркменије него Руса, али пробај да нешто зуцнеш о томе, одмах би те оптужили за русский национализм. Кто-нибудь об этом? Как русский национализм? В это время, да. То же самое, я знаю, что и Сербия. Да. Очень много документ вот этой Академии наук сербский. У меня он есть, я и на английском, и на сербском, и на русском, и я не вижу там ничего. Исто је било и са Србијом. Рецимо, меморандум Српске академије наука и уметности. Имам га и на српском, и на енглеском, и на руском. У њему не видим било шта непријатељско. Само је приказана реална ситуација. Али каква се прашина дигла тим поводом и колико је било оптужби? Много је паралела. Наше судбине су слићне и повезане. Да се Советски савез 1991. Није распао. Sve bi bilo drugčije, ali sad je gotovo. Treba ići napred. Ja sam protiv toga da se stalno sedi u rovovima starih ratova. Ну я просто потому что буквально на днях мы у нас прошло. Ali imajući u vidu da smo ovih dana obeležavali 75-godišnjicu oslobođenja Beograda kada nam je bio i premijer Rusije Dmitri Medvedev, a znam da ste se vi dosta bavili pitanjem istorijskih falsifikacija. I ja znaju što vi очень много занимались вот этими фальсификациями истории. Ну вот мой вопрос, я хочу вас спросить. Želim da vas pitam zašto taj talas revizije istorije ne uspevamo da zaustavimo i on je sve prisutniji na zapadu, mada istorijske činjenice govore jedno, tamo uporno tvrde drugo. Хотя исторические факты мы знаем, говорят вот одно, там настаивают на совсем другом. Это большое желание, это, знаете, Запад, особенно Европа, вот... Запад, посебно Европа, не може да преживи то што дугуе руском војнику, што је Европа остала Европа, и што виолинисти, пијанисти, инженјери, генерали и добитници Нобелових награда нису били претворени у свињаре и собарице за Трећи рајх, а што се тиче Источне Европе, управо је такву судбину Хитлер наменио, пре свега Словенима. За њих је неподношљиво, што, ето то, дугују Русима. Још би хтели да у назад поистовете хитлеровски нацизам и комунизам, што је абсурдно и са филозофског становишта и са историјског. Славян, прежде всего. И для них это невыносимо, как это быть обязанным русским. Но еще это, понимаете, нас хотят задним числом как-то вот отождествить сейчас гитлеровский нацизм и коммунизм, что абсурдно и с философской точки зрения, и с исторической. Коммунизм и нацизм считались даже в период холодной войны. Коммунизм и нацизм политичари и политиколози су чак и у доба хладног рата смотрели главним антиподима, антитезама. Коммунизм је срећа целог човечанства и на тај олтар треба положити оно национално. Важније је оно што је свуда, него оно што имаш код куће. Бар ми то знамо. А хитлеровски нацизм је раса владара и раса слуга. To je paganski izazov čitavoj monoteističkoj civilizaciji, odnosno doktrina prirodne neravnopravnosti ljudi i nacija. Upravo je time opravdavano uništavanje civilnog stanovništva u logorima.
Именно это оправдывало гибель гражданского населения, уничтожение в лагерях и так далее. И так вот, смысл войны сейчас извращается. Оказывается, смысл был... Али смисао рата се сада изврће и испада да је то био рат за америчку демократију. Али како код нас није било демократије, Запад је морао да са нама ступи у привремени савез. Мада, мислим да амерички ђаци више не знају ко је против кога ратовао. А потом... Значит, уничтожать второго тоталитарного монстра. А онда уништити другог тоталитарног монструма, јер њима је потребно да уназад прогласе Советски Савез исто толико злочиночком државом као што је Хитлеровски Рајх и да над њим спроведу неко виртуелно нирнбешко суђење, а затим да доведу у питање сва најважнија међународно правна територијална решења 20. века. Зато наш задатак није само да заштитимо наш повређени понос и срце, него и да размишљамо о международном праву 20 века. Поэтому наша задача – это не только свою оскорбленную гордость и сердце защитить, но и все-таки думать действительно о международном праве. И я много занималась. Я и вот эту концепцию, значит, что такое нацизм и что такое коммунизм, это совершенно более того. Доста сам се бавила тиме шта је концепција нацизма, а шта комунизма. Шта више, недавно је наш фонд историјске перспективе, аналитички московски фонд, издао репринт чланака америчких и британских дописника у време Сталинградске битке. Односно, они су из ратом захваћеног Советског Савеза писали за Boston Globe, New York Times, Chicago Tribune. Тамо нема ни трунке забрежа принутости, что я армия цервена. Никакого беспокойства, что, видите ли, армия была красной, там нет. Там славится русский солдат, русский дух, там героями, там настолько вот братство по оружию. Тамо се велича руски војник, руски дух, херој. Толико има братства по оружју, тако да оно што се данас тамо ради, представља издају самих себе. Европа саму себе издаје када тако говори. Наравно, има поштени гласова, али код омладине доминира прича да је Сталин био исти. А још кажу да је за све крива велика држава, Советски Савез, а то су репресије, Сталин, тоталитаризам. Узград, у време репресија 30-ти година, Советски Савез није био велика држава. Это вот репресии, это Сталин, это тоталитаризм и так далее. Так вот, во времена, кстати, репрессий 30-е годы, Россия, Советский Союз, не был великой державой. Его теснили отовсюду, он едва справлялся с собственным наследием. Притискали су га со свих страна и едва је излазио на край. Великом државом учинио га је май 1945. Односно пожетвована борба против нацизма, која је заиста ослободила свет од претње да постане материјал за туђ историјски пројекат. Перспектива за европске нације била је историја без њиховог учешћа, да постану безлична маса свињара и собарица. Наравно, није било могуће не устати против тога. И моја мама је то говорила. Конечно, не восстать против этого для меня просто невозможно. Моя мама, между прочим, и когда мне говорят, что государство было плохим. Я прочитала, что... Прочитала сам, да ваша мама побегла из логора. Да, моя мама была партизанка, связная партизанского отряда на оккупированной территории, буквально сразу. Да, моя мама је била партизанка, веза за партизанске одреде на оккупираној територији. Буквално одмах, већ у августу 1941. немци су ушли у Смољенск. Они су држали јевриску породицу 6 месеци у подруму своје куће. Немци су долазили са упереним автоматима скоро сваки дан. Мама им је била сумњива. Маму и баку су ухапсили, друге две ћерке су побегле у партизане, јер тамо је шума била близу. Моју баку, која је била млађа него ја сада, тукли су дршком од лопате по грудима и сва је била црна. Здесь все черно было. Мама бежала потом из концлагеря с мамой. Она награждена медалью. Мама је затим побегла из концентрационог логора и одликована. Како онда ја могу другачије? А када ми кажу и полемишу да је држава била лоша, значи ли то да лоша држава не може имати ништа праведног и исправног? Па то је апсурд. Значи ли то онда да, ако је република прогрес, а монархија заостала, у време монархије током 300 година није могло да буде ослободилачких ратова против страних завојавача? Земних захватчиков? Да? Ну да. Кстати, в абсурдное время сразу после революции в России
Святого благоверного Александра Невского. Узград у абсурдно време, одмах после революции, у Русии Святого Александра Невского называли су класним неприятелем, а Наполеона ослободиоцем, jer je kodeks Napoleona progresivniji, strašno. То nije prvi put у истории, jer je istorija uvek bila предмет страстных tumačenja, ali никогда nije tako безочно pretvorena у оруђе политике. Čak se pojavio термин у социологии «историска политика», kada istorija postaje инструмент за делование на людскую свест, створяют представу, да су jedne нации негативне, а друге безгрешне. Оно, что се зове позадинский фон, кој код люди или лепи све, что е негативно, или не. Одних наций негативных и безгрешных других, да. То, что называется фоновые представления социологии у людей, на которые либо легко нанизывается все отрицательное, либо наоборот не пристает. Ну и пока мы в Сербии и в России пытаемся не позволить это... За сад мы у Србији и Русији настоимо да то не дозволимо и то ћемо и надаље радити, а емисија са вама је допринос тој борби за историјску праведност. Историјску справедливост. Надо думать, читать серьезные... Треба размишљати и понудити озбиљне документе, а не понављати оно што се врти на интернету, а што су специјално пустили у оптице и наши опоненти, они који не желе ни jaku Srbiju, ni jaku Rusiju. Ne hoćat ni silnoj Srbiji, ni silnoj Rusiji. A no mi budemo naoborot. Ali mi ćemo se naprotiv truditi da i Srbija i Rusija budu jake. Hvala vam za učešće u emisiji. Hvala vama i želim vam uspeha u svim poduhvatima. Bio je ovo Sputnik intervju. Naša gošća bila je istoričar, dr. Natalija Naručnicka. Moje ime je Tanja Trikić. Hvala vam što ste nas slušali i gledali. Ali da se vratimo ovoj stvari. Prošlost je bolna i opterećujuća. To je sigurno odgovornost Sjedinjenih Američkih Država. Ja sam rekao da to ne dolazi u obzir. Sve je to nameštaljka. Da ulazak u Evropsku uniju danas je manje od 50%. Ko želi da pobedi, ne sme da izgubi. Narod treba da se plaši. Bu narode. Ja sam za to da se plaši narod. Bu narode. Вы хоть понимаете теперь, чего вы натворили? Београд има мощное оружие. И то е најбољи панцир и најбоља заштита. Имамо добре контакте.